Na poslednji minuti emisije za Beograd rezervisani su za gospodina Dragomira Petronijevića, člana gradskog veća koji mi se pridružio. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Dobro, možete reći dobro. Dragomire, vi donosite onako poprilično dobre vesti, obzirom na to da mnogo radite i da se vaši rezultati svakako vide. Hajde da popričamo o onome što je našim građanima možda i na prvom mestu, a to su nova radna mesta. Predsednik ste Saveta za zapošljavanje, je li Tako tako? je. I ujedinili ste nekoliko saveta, ako se ne varam. Pa ja sam samo pokrenuo nešto što Pokrenuli. nije radilo 10 godina u gradu Dobro. Beogradu. To jest, mi po izveštajima nismo videli uopšte da ikad je radilo na pravi način. Sve institucije koje se bave zapošljavanjem, a rade na teritoriji grada Beograda, bez obzira da li su one republičke ili gradske, sada rade zajedno. Dobro. Nema više trošenja energije, na primjer, da Nacionalna služba za zapošljavanje radi jednu edukaciju ili da je određena podsticajna sredstva, a da isto to radi i grad. Ne, udružili smo dva dinara, sve je to novac građana Srbije. I zajedno to sprovodimo u delu. U 2015. smo imali ozbiljne rezultate, preko 5.500 ljudi je prošlo naše edukacije. Preko 98 malih preduzeća su ljudi otvorili, na što smo jako ponosni. Pokrenuli smo naučno-tehnološki park koji 26 godina je na Zvezdari stajao prazan, prvo nije bio dovršen, pa onda su ga dovršili, pa je bilo nekih pokušaja, pa nije bilo nadležnosti. Onda smo se udružili sa Ministarstvom prosvete naučno-tehnološkog razvoja, Univerzitetom u Beogradu i grad Beograd napravili zajedničko preduzeće i onda od 1. januara počelo da funkcioniše. Objavili smo javni poziv, tu je prošlo 12 internacionalnih kompanija iz IT sektora i oni će otvoriti oko 1000 radnih mesta u prvom kvartalu ove godine. I to je isto nešto na što smo jako ponosni. Pored toga, krenuli smo da direktno komuniciramo sa privrednicima. Imali smo radionice znanjem do cilja. To je najviše bilo građana. Kako da otvore svoje preduzeće? I onda, na primjer, kada dođe zainteresovana osoba, ona ima određena pitanja. Ljudi nisu znali ni kako da dobiju od Fonda za razvoj, koji je isto u Savetu za zapošljavanje, start-up kredita. Šta je to kolateral? Kako da naprave biznis plan? I šta to mogu da rade, šta su to istraživanja tržišta, gde je tržište prezasićeno, gde ima prostora, gde se mnogo dakle, uvozi. Dakle, vi ste im čak i ideje davali, ako se ne varam. Tako je. Mi smo zajedno razgovarali sa njima. Nije problem u manjku ideja. Dobro. Problem je bio u manjku sistema. I mi smo napravili sistem. I ja se nadam, suveren sam u to da sutra kada ne budemo obavljali ovu funkciju, da će taj sistem da funkcioniš. Jer važno je da čovek, dobro je imati, naravno, mlad, kreativan čovek ima ideju. Ali put od te ideje do nekog proizvoda, firme, čega god, nečega što će stvarati dodatu vrednost i boriti se na privatnom tržištu, što je jako teško, jer je ono surovo, ima svoje određeno pravilo, je dugačak. E, mi smo upravo pokušali da taj put skratimo. Kako to da dobiju za samo zapošljavanje sredstva od Nacionalne službe za zapošljavanje? To je 160.000 dinara. Ako nekog zaposla, ako već imaju preduzeće ili žele da otvore firmu gde bi u startu nekog zaposlili, kako da dobiju bespovratna sredstva za tog čoveka, osobu u stvari koju zapošljavaju. Šta se dešava ukoliko ta osoba ne ispuni njihove zahteve, ne radi dobro, ne dolazi na vreme na posao, kako da ga zamene? Jer uglavnom je bojazan... Jer se vraćaju ta sredstva ili ne? Ne. Oni dobiju, da su bespovratne sredstva. Dobro. Fondu za razvoj se vraćaju sredstva, to je do 3 miliona dinara start-up kredit. Ima fond za razvoj veći kredit, ali ovaj osnovni kredit. 5 godina rok otplate, godinu dana grace perioda, 3% kamate na dinarske. Takav kredit subvencioniše država i to je realna pomoć da započnete svoj biznis. 3 miliona dinara nije malo novca da se krene neki biznis. Mi imamo veliki broj talentovanih ljudi iz IT sektora. Ogroman broj. I oni razvijaju neke druge privrede. Neku nemačku privredu, neku australijsku privredu, puno naših talentovanih ljudi. U Kanadi ogroman broj. A ovde se školuje. I onda zato smo krenuli u taj naučno-tehnološki park, ali smo i otvorili kancelariju Osijevcima. To su udruženje naših studenta iz inostranstva. Ja sam tad još, to je bio još privremeni organ, tad sam vodio kancelariju za mlade. Oni nisu imali kancelariju ovde, a imaju kancelariju u Tokiju, Njujorku, Moskvi, Vašingtonu, nerealno Parizu, a ovde nemaju, a udruženje naših studenta. I onda kroz direktnu komunikaciju sa njima smo puno projekata ovde uradili i puno motivišemo. Dve od ovih 12 firmi su naši ljudi, mladi, koji su napravili svoje kompanije u inostranstvu ili u saradnji sa nekim partnerima
i sada otvaraju ovde svoje predstavništva, svoje nove kompanije. Razumete, to je važno, da taj transfer znanja, da kada je već mnogo mladih, talentovnih ljudi otišlo odavde, da im napravimo mogućnost da se vrate. Oni će se vratiti samo ako prepoznaju sistem sa jasno definisanim pravilima, jer su te svoje ideje razvili uređenim sistemima. I to je prioritet i grada Beograda, ali i Republike Srbije, da napravimo sistem gde će privrednik da se osjeća lagodno, da zarađuje što je više moguće novca, to mu želimo, i da plati veći porez. I onda i to jeste naš posao. Ja svoju platu zarađujem time što imam direktnu komunikaciju s privrednicima, oni plaćaju porez, moja plata, ja dobijam je od poreza da bih zaradio svoju platu. Mi taj sistem moramo stalno, permanentno ga redefinišemo. To je živa stvar. Privreda je živa stvar, tržište je živa stvar. Još jedna stvar na koju smo jako ponosni, to je smanjenje cena letnjih bašti. Dobro. Razgovarali sa ugostiteljima, dobili njihove predloge, izmenili, prethodna gošća je isto učestvovala u tome, pomagala nam, izmenili određene odredbe, ali neki su ljudi imali bašte tamo gde nisu mogli generalno da ih imaju, da jednostavno niko te uredbe nije prilagodio stanju na terenu. I to je nerad klasičan koji smo nasledili. I onda smo te uredbe prilagodili faktičkom stanju na terenu, tamo gde ne može nastupa inspekcija, tamo gde može, imaš zakonski osnov gde naplatiš. Na tom smanjenju, znači za 50% smo smanjili bašte, a 18 puta više para imamo u budžetu. Zato što smo popisali sve bašte, zašto inspekcije... Dobro, a što je bilo toliko teško? Vi ste mi govorili o godinama. 10 godina se nije radilo ovde, 20 i nešto godina se nije radilo na Zvezdari. Da li je to, ja verujem da jeste i vrlo odgovoran posao i posao za koji treba onako dosta i energije i svega, ali zašto to do sada nije bilo urađeno? Pa ja imam jedno pravilo u svom životu ili možda moto, ne znam sad kako bih ga nazvao. Ko hoće, nađe način, ko neće, nađe izgovor. Nađe izgovor, da. Nađe izgovor. I sad ja da slušam stalno, ovo nije moglo zbog ovoga, nije bilo ovako. Može sve. Mi smo plaćeni, dobro smo plaćeni od građana Beograda, građana Srbije, da radimo svoj posao, a ne da im pričamo priče. Oni od nas očekuju konkretne rezultate. Da, ne može sve preko noći. Ali si svakako pomak vidi. Ali pomak, korak po korak. Jedno preduzeće, jedan frizerski salon da se otvori, da se zaposli troje ljudi u njemu i da mu mi pomognemo na neki način da dođe do tog osnovnog kapitala. To je rezultat. To je jedan mali korak. Troje ljudi su nezavisni, ne idu kod mame, tate ili babe, dede, zavisi, da traže novac da bi izašli s drugarima na piće. Ne, nego ga zarade. I ja stvarno volim svoj posao i srećan sam kada vidim da kada i samom sebi i svima dokažem, ja sam samo deo tima. Ja sam predstavnik tog saveta sve, ali tu ima puno ljudi koji predano i dobro rade svoj posao i iz gradskih i iz republičkih institucija. I to je isto snaga kada imate tim. Kada se ne zavisi sve od jednog pojedinca, nego više ljudi koji radi u zajedničkom cilju. A sve nas plaćaju građani Srbije. I mislim da će najveći uspeh biti da za 10 godina i dalje funkcioniše taj savjet i dalje dođu neki novi ljudi s nekim novim idejama. Kažem, privatni sektor, to je tržište, je živa stvar i to je nešto što mora da se permanentno redefiniš. To ne sme da ostane mrtvo slovo na papiru. Tu mora na svakih 3 meseca da se donose neke nove stvari, neke nove uredbe. Jednostavno, mi moramo da pratimo tržište, jer od tog tržišta i tih privrednika primamo platu. To je isto kao što su nas napadali, uložili ste novac za organizaciju nove godine. Ja glup, mislim, ajde sada da... Ja veću nebulozu u svom životu nisam čuo. Ne, nego ćemo mi da kažemo, mi smo Beograd i tu će svi da dođu turisti i oni će svi... A mi nećemo pružiti ništa. A mi nećemo ni ne, mi kao nećemo da uložimo novac. Nego će svi da dođu, eto, zato što smo mi Beograd i tako će da potroše svoj novac. To ne postoji. Morate da uložite, to je realan život. Uložimo, organizuje se koncert, okiti se grad. Što bolje, što više da šljašti, onda dođu ljudi, svako troši svoj novac, svoj radi pošteno cele godine. I dođu mu praznici. I on hoće da šljašti, hoće da ima više izbora, hoće da se nešto dešava na trgu, hoće da mu u kafićima bude... Po tome smo poznati, to je naš duh, dobra atmosfera. I na tu dobru atmosferu koju
stvari naši ugostitelji koji fenomenalno rade svoj posao i koji su mnogo zasluženi što Beograd i ima svake godine povećanje broja turista. Još grad Beograd što je do njega da uradi da sve bude lepo i novac se zaradi. Ali to mora da se nešto uloži. Dobro, i ti turisti treba da se vrate posle. Tako je, sa dobrim utiscima i od sva ova sportske manifestacije koje se dešavaju u Beogradu. Tu dođe veliki broj stranaca. Pa i privredne delegacije kad nam dolaze. I mi uvek gledamo da im ponudimo nešto, da kažemo taj noćni život da im prikažemo. Zašto? Pa oni se vraćaju. Oni se vraćaju u svoje zemlje i prenose svoje utiske svojim prijateljima. I neko kada bira destinaciju gde će da ode za neki praznik, njemu je Beograd, što bi ono rekli, u malom mozgu, pa ajde da odem u Beograd, neću da odem u Budimpeštu. Ostane mu to šljašteće negde u glavi. Nemamo ništa protiv Budimpešte, Zagreba, bilo kog grada, ali je naše da se borimo da budemo bolji. Da budemo korak ispred i za to mora da se ulaže sredstvo. Isto tako i povežemo Beom, na primjer, su pravili simulaciju Evropske unije. 500 studenata je bilo ovde. Mi smo im obezbedili i autobus da ih provoza po gradu i primili ih u Skupštini grada. I maksimalno smo se potrudili da budemo dobri domaćini. Zašto? Pa tih 500 mladih ljudi se vraća u 36 zemalja. I u 36 zemalja se nosi lepa priča o Beogradu. I to je potencijal za 3600 ili 30600 ljudi koji će doći i posjetiti Beograd. Znači, kada se vodi jedan grad kao što je Beograd, sve što radite morate da razmišljate unapred. Vi morate uvijek da budete, da kao u šahu, aha, ako povučem ovaj potez, šta mi je sledeći? I to je jedna velika odgovornost i velika čast je raditi meni, kao mladom čovjeku, radim za grad u kome sam se rodio, ne vidim veću čast šta je moglo da... Ne postoji ništa lepše. Pa da. Gospodin Petronijević, za sam kraj razgovora obećali ste mi jednu ekskluzivu. Da. Pripremili smo, postoje veliki broj lokala u Beogradu koji se nije izdavao godinama, ima i problema, nije ni priveden namen i to je jedna od stvari koje smo nasledili. I kao Savet za zapošljavanje smo napravili inicijativu prema za početak Direkcije za građevinsko zemljište, napravit ćemo određeni fond i ponudit ćemo ih za najbolje ideje. Šta to znači? Na period od 12 meseci ili 24 meseca, zavisi od toga čime će se baviti, ćemo ponuditi mladim ljudima da ne plaćaju kiraju, plaćat će komunalije, struju i sve režije, to će strogo ući u ugovor, znači da ne prave trošak, ali neće grad ništa ni od toga zarađivati i oni će moći da započnu svoj biznis. Biće objavljeno u svim medijima i evo radimo na tome već 5 meseci i to će biti urađeno po prvi put. I to je jedna od stvari koje kada sam krenuo sa inicijativom, rekao sam pa to niko nije radio, to ne može. Može. Ko hoće, nađe način. Može i da bude sve po zakonu, i da bude transparentno, i da komisija bude nezavisna. Potrudit ćemo se što više, evo ja prvi neću biti u njoj, što više nezavisnih ljudi, i da pružimo mladim ljudima šansu da osnuju svoj biznis u svom gradu. I to je negde naš posao. I opet ćemo više puniti budžet i opet ćemo na neki način zaraditi svoju platu. Hvala gospodine Petronijeviću, pre svega na dobroj energiji, na dobroj energiji koju ste uneli i svim onima koji nas gledaju i možda razmišljaju šta li će sa svojom diplomom, šta li će sa svojim životom, gde će se zaposliti i upravo ono što ste rekli, da li će novac uzeti večeras za izlazak od mame, tate, bake i deke, dali ste im svakako neku nadu i neku pokretačku energiju? Moja poruka za sve njih je da veruju u sebe i da rade na sebi i konstantno da uče. Znanje je nešto što niko ne može da im oduzme i znanje je nešto što će im pomoći da ostvare svoje snove. Ako budu radili na sebi i verovali u sebe, čak i kad im kažu jao, to ne valja, jao, to je glupo, jao, tada još više da rade i još više da veruju u sebe i sigurno će uspeti. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu.